Nosilac liste profesor Vladica Tošić Pobeda za budućnost Pirota Vladica Tošić izjavio je da je njihov program i politička akcija odgovor na otuđenost politike od naroda i na manipulacije čiji smo svedoci i čije smo žrtve sa svih strana. Tokom predizborne kampanje govorit ćemo o našem planu i programu. Ključne teme koje ćemo promovisati su nova privredna politika, decentralizacija na lokalu, odgovorna i efikasna lokalna samouprava, povezivanje sa Piroćancima u dijaspori, unapređenje i zaštita prirodnog nasleđa, mladi, bezbednost, tradicionalni zanati i kulturno-istorijsko nasleđe u funkciji razvoja, kao i unapređenje svakodnevnog života, kaže Tošić. U saopštenju se dodaje da ovu odborničku listu čine novi ljudi sa znanjem i energijom, spremni da se dosledno bore za bolji svakodnevni život i sigurnu budućnost Pirota.